Dozvoljeni minus, najbrža kreditna poslastica kojoj građani Srbije pribegavaju kada im zatreba gotovina. On je tu na tekućem računu, lako je dostupan. Procedura odobrenja minusa je izuzetno jednostavna i brza i zbog toga je ovo jedan od najskupljih bankarskih proizvoda. O tome razgovaramo ovoga jutra sa Dušanom Uzelcem. On je sa sajta Kamatica. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dozvoljeni minus, onako kako kažu, jeste poslastica. Imamo dozvoljeni minus, nemamo nikakvu potrebu da razmišljamo kada nam treba nešto više novca, a platu smo potrošili, nego jednostavno s lakoćom raspolažemo sa tim nekim novcem. Koliko je to dobro u suštini, koliko je loše i da li je najskuplje? Kad ste vi ovako opisali, to je sasvim dobro. Možda lepo zvuči, ali da? Da, lepo izvuči, stvarno kao reklama. Dobro je kao i usluga i dobro je koristiti dozvoljeni minus, samo je potrebno znati kada i kako ga koristiti i kada sa njim završiti, da kažem. Dozvoljeni minus je, baš zato što je najbrži, zato što banke zahtevaju samo obećanje da ćete vi vratiti novac, ništa, samo potpišete, znači samo obećanje. I to je u zakonskom godinu dana kad treba da se podmiri. Svrstava se kao kratkoročna pozajmica, zato treba da se obnovi na kraju tog perioda od godine dana, ali poenta je da ga koristimo kao instant plaćanje kada nam zafali novca, znači pri kraju meseca ili kad je neki ekstra popust za neku robu koja se baš tada dešava ili nešto od tih stvari, ali poenta je da se iz njega što pre izađe, zato što najgore je biti non stop u minusu, to je onaj začarani krug. E sad, kada si rekao sam, dobar je ukoliko znaš da ga koristiš na pravilan način i ukoliko naravno imaš neka ograničenja koje sebi postaviš, šta je to? Kako to dobro koristiti, odnosno na najbolji mogući način taj dozvoljeni minus praviti najmanje štete? Najbolje bi bilo da ga koristimo kada stvarno zatreba i da što pre izađemo iz minusa, znači figurativno rečeno da izađemo, ali poenta je prosta, znači ako svi uđete u minus 50.000 dinara i u to minusu budete 5 dana, to će vam biti obračunato kao 50.000 dinara na 5 dana. Ako ste konstantno u minusu od plate do plate, znači plata vam samo pokrije taj minus na par dana, onda počnete iz početka da ga koristite, onda to znači da ste u dozvoljenom minusu konstantno, a kao što smo, da kažem, i pročitali i najavili, on je najskuplja kreditna kategorija i zbog toga najviše kamate ćemo platiti na njega. Da li je dozvoljeni minus najskuplji? Kad tako imamo prilike da čujemo i da pročitamo, za razliku od keš kredita ili nekih drugih... Jeste, najskuplje, ali nije to ništa, da kažem, onako strašno, baš zato što je povezan sa načinom korišćenja. Ima tu jednostavni psihološki trik koji koriste bankari, ne mogu kažem trik, ali mislim, mi svi funkcionišemo sa 100% psihološki, 100% okupiranosti, da kažem. Kad idemo na more, napunimo kofer 100%, sve prostorije u stanu su nam okupirane, nemamo ni jednu praznu fioku, prazan orman. Znači, u tom smislu, taj dozvoljeni minus je prosto figurativno nešto što nemamo. Bankari nam daju, čak i sada imao sam prilike skoro da me zovu, pa kad nude, kažu uzmite vi to, nema veze što ne želite da trošite, samo uzmite. To je nešto... A s druge strane čujem razne komentare, ali ponudili su mi. Da, kao, eto opravdanja. Ali cijela priča se stvarno svodi na to. Mi imamo nešto što mi zamišljamo da je naše, nije. Banka to naravno da uz uslove da se to vraća sa kamatom i tako je lako ući u njega. Za nekog ko nije finansijski odgovoran da razume sve te zamke, može vrlo lako ući u taj začarani krug dozvoljenog minusa koji je onako teško prekinuti, čak i kad dođe taj godišnje, jedan dan kada morate biti u plusu, čak i to zna da bude naporno. I problem, naravno. Sad, da li postoje uopšte ljudi koji imaju dozvoljen minus ili ga uopšte ne koriste? Pa verujem da ima. Jer kada ga ne koristite, nema nikakvih troškova. Tako je. Verujem da ima, mislim, sad kažem, glavni trik za korišćenje minusa je
upravo to, da vi ne smatrate to vašim novcem. To je česta zabluda svih zaduženja. E sad, postoji i još jedna problematika, a to je da sve one koji u suštini kontrolišu svoje zaduživanje na ovaj način, možda znaju, a možda i ne znaju, banka može da revidira prosečne prihode i da ustanovi u jednom trenutku da su prihodi manji nego u periodu kada je minus odobren, odnosno da je došlo do nekog sniženja određenih prihoda i automatski izvršava usklađivanje iznosa koji je dozvoljen kao minus. Da li to znači da preko noći možemo da uđemo i u nedozvoljeni minus? Pa ne u nedozvoljeni, prosto on je to na godinu dana. Pa to je blokada računa. Nedozvoljeni je još onaj, još strašniji koji dolazi posle ispucanog celog dozvoljenog. Da, banka prosto usklađuje bonitet klijenta. Ako mu se snizi plata ili ako ostane bez plate, onda će taj iznos dozvoljenog minusa da mu se smanji ili skroz da se ukine. I to je onaj moment kada banka zahteva budete u plusu, da bi se on ponovo odobrio. I to je dodatno naporno za one koji su non-stop u minusu. Onda možemo da kažemo možda su čekovi povoljnija varijanta? Jesu. Ali i tu treba biti oprezan, odnosno znati kako se koriste. Jeste, dobar je, naravno, sve stvari. Ne možemo baš da živimo bez trunke finansijske odgovornosti. Nešto moramo da... i da vodimo računa da nam to ne bi došlo kao bumerang. Čekovi su korisna stvar, građani su navikli na njih, banke ih ne vole. Čisto da napomenem, banke bi vole da što pre se reše čekova jer nemaju... Pa pokušavale su toliko godina, pa eto nije. Narod je navikao na čekove, jednostavni su za korišćenje. Imamo onaj period kada smo svi živjeli na čekove, a sa druge strane... nema kamatne stope, to je bitno da se napuni. Ima neki trošak koji se dešava kod čeka, ali nije kamata i zato nije opterećujući kao instrument plaćanja. Ali sada ima i nekih kartica koje se ponašaju na identičan način. Sve su to pokušaji za gašenje čekova, zato što to će jednog dana iščeznuti kao nikad nismo ni imali ček. Dobro, kakva je bila u suštini ova finansijska godina po vama? Za kraj. Pa dobro je, sad cijela ova naša priča se svodi na to da mi stvarno još zarađujemo manje nego što trošimo i da je tu u stvari ta kupovna moć problem, pa se uvek obraćamo banci za taj kredit i za te čekove i za sve to. Ja bih voleo da su to, da kažem, tehničke stvari koje su nam usputne, koje možemo i ne moramo da koristimo. To je moment kada lepo zarađujemo. Nadam se da će to biti bolje, ali svakako odgovornost, finansijska odgovornost je nešto što je jako bitno da posjedujemo. Hvala, Dušane. Hvala vam.